Dobro večer, dragi prijatelji, evo nas u Vojvode Stepe. Vojvoda Stepa Stepanović. Počela neka kišica, kao što sam i pretpostavio u mom prethodnom videu, malte mi sam rekao da ne može da nas omaši, što bi braća Bosanci rekli da nas fuli. Pričao sam kako sam danas pustio jedan post o bitci na Sutjesci. B92 je objavio jedan članak, pošto je praktično danas, juče je bila godišnica od završetka te legendarne bitke, koja, boga mi, je trajala mesec dana, negde, znači praktično negde od 15. maja do 15. juna. I po broju stradalih vojnika je odnosno ljudstva generalno, što nisu samo vojnici stradali, jer su Nemci baš bili okrutni i prema civilima. Ovo je bila najkrvavija od svih tih ofanziva, praktično, nemačkih. I u svetskim okvirima je poznata po tome što je najveće stradanje žena u nekom ratu, žena vojnika. 598, znači skoro 600 žena je stradalo, od čega su dobar deo bile bolničarke, praktično, koje su se starale o ranjenicima, jer kad su se vojnici izvukli iz obruča, ostalo je ipak puno ranjenika. Oni su, mislim, vjerovatno su se nadali da Nemci neće prema ranjenicima, mislim da će postupati u skladu sa svim mogućim konvencijama koje postoje, ali Nemci su imali drugačija naređenja i bili su izrazito okrutni prema ranjenicima, znači praktično su ih pobili više od 1500, koliko se ja sećam, među njima je, znači, puno bolničarki i tako dalje. Pričam to čisto, znači, takve stvari ne smemo da zaboravljamo, koliko god sad možda i trpeli pritiske, mislim, pokušaj neke revizije istorije, ili makar da se to ćušne malo u zaborav, to ne sme da se desi, po meni. Ja, u principu, vrlo poštujem i čak i volim Nemce, mislim, ove današnje Nemce, ali to što su radili njihovi preci tad u Drugom svjetskom ratu, mislim, to je što je, ne može sad da se revidira to. Bilo je tako kako je bilo. No, ajde da ne mračim samo, pošto je ovako tmuran dan, ajde sam, moram malo da možda za vas razvedrim sa par vicova. Da, znate, ono, kad je došao čovjek u kafanu, tu na lepo vreme, terasa, i drvo onako u terasi kafane, kao nekadašnji Orašac, na primer, ili stari Tarandafilović. I vidi on majmuna na drvetu. Su kao nejasno mu, kao otkud sad tu majmun, ali kao dobro. I njemu se nešto prišlo u WC, ode on u WC, i kad se vraćao, vidi majmun sišao, došao do njegovog stola i popišao mu se u čašu viskija. I ono kao... Znaš, naravno, kad ga je majmun video, on majmun opet na drvo. Sad kao, pa šta sad, kao, ko je fora sa ovim majmunom, šta je ovo? Pitao on konobar, jeli bre, znaš ti šta je, zašto mi se ovaj majmun popišao visko? Pa, otko znam, ba tu, kao, mislim, rešava se to. Ma, ovaj se tu nije mogo da se smiri, vidi on cigu muzičara, kao iz, da kažem, orkestra koja je tu svirao u restoranu. Kaže, cigo. Znaš ti zašto mi se majmun popišao u viski? Cigo ga pogleda, kako ne znam, bato. Ajmo, momci, zašto mi se majmun popišao u viski? Ili na sličnu foru, isto kafana, ciga, muzika. Kaže, zove tip, kaže, e, cigo, znaš nešto o Zidanu? Cigo malo se ovako zamisli. Znaš, kaže, onaj futbaler, kao Zidan. Kao, da. Aha, znam, kao, znam, kako ne znam. Kaže, Cigo krenuo. Prolazi dan, prolazi noć, prolaze godine.
I ima još jedna o tako cigama koje pevaju kafanama. Ovaj, slična fora, mislim nije slično u stvari, ali je na istu temu. Kaže, ciga, vidi gost kafane, ona tek mlad orkestar cigi, tek, ono, je tek se ispilila, ali kao hoće oni da sviraju, da zarade neku paru. Sad jasno mu je da ne znaju baš ne znam koliko sad tu, i on kao, cigo, ajde, kao, šta imate na repertoaru, kao, šta, pa kaže, imamo ovu, kao, muziku bez Oluju i Soluju. Kaže, čemu je razlika, što kaže? Pa ovo bez Oluju ti košta 10 evra, a ovo sa Oluju 20. Sad ovaj kao, baš velika razlika u smislu. Dobro, kao daj, aj to bez Oluju. I ciga krene, ono, njegova, ta trupa. Dangi, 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 dangi. Završiš ono i to, mislim, ako polutragično, ali ajde, čovjek, kad je pijan, sve može da odsluša. I kaže, sad ga onako kopka, šta li je to sa Oluju, kad je duplo skuplje od ovoga, kao. Kaže, dobro cigo, ajde daj i to sa Oluju. Što tek će ciga. Dangi, dangi, dagin, dagi, dagi, Oluja! Dangi, dangi, dagi. Šta reći? Ajde kad sam... kad sam već u kancelariji da ispričam još koji. Ili ne, dosta je za sad, ma dosta je, da. Ajde, u sledećem vidjet ću da ispričam još koje, a za sada je dosta. Veliki pozdrav, pa se čujem uskoro ponovo.